šta je zapravo ključan zadatak, šta je to što treba da nam donese James Webb teleskop, što nam Hubble nije doneo? Da, pa jednu stvar smo već rekli, znači to je bitno da gleda taj rani svemir, i to je nešto što tu se već vide iznenađenja. Znači ona, prva, mislim da je rekorder najdalja galaksija koja je Hubble-om viđena, recimo, bila iz perioda kad je svemir bio 450 miliona godina star. Znači, to je pre nekih 5 milijardi godina. Tako nešto. A ovdje sada prva slika koju su objavili, znači prvi batch slika su objavili negde 12. juna, mislim, ove godine. I jednu tih snimali su jednu jatu galaksiju. Znači, galaksije žive u jatima, u grupacijama, tu su tako su vezane, drže se zajedno. I to jato nije toliko daleko, neke 5 milijarde godina, ali šta je bilo zanimljivo? Što su pozadini tog jata našli gomilu tih crvenkastih flekica, koje su se ispostavile da su neke vrlo udaljene galaksije, i sad je krenula trka za novog rekordera, za novu najudaljeniju galaksiju ikada snimljenu. Pretpostavljamo da su neke, imamo kandidata da su neke ono iz perioda kada je svemir bio svega 200 miliona godina star, 250 miliona godina star. Što nismo ni znali da tada mogu da se vide tako te galaksije, da tako imaju neku strukturu. I sad ima, ne znam, već ima 40 nešto kandidata, ljudi sad već proveravaju, naravno to sve treba da se proveri, ali ono, kad gledam ono Twitter feed moj ono u to vreme, kad bilo, odmah su se svi bacili na analize te slike koje je izbačene, kao, ju, ovo je, ne znam, koliko udaljena galaksija, naravno sve to moraš proveriti, ali su ljudi potpuno odlepili, mislim, što je naravno ono, nevjerovatno da gledaš nešto iz tog perioda. Mislim, zašto mi je to interesantno? Kažem, onda sa Hubble-om nismo ni znali da ima tada, da ćemo vidjeti tamo toliko galaksija. Sada, opet, znači, već su stigle iznenađenja, naravno, znaš, u medijima to već predstavljaju James Webb ruši teoriju velikog praska, znaš, ne ruši teoriju velikog praska, ali dobijemo neke informacije koje su kontradikcije sa nečim što smo ranije mislili, ali to je lepota nauke, znaš, ti imaš neke... Kao na primjer? Pa, recimo, vidimo mnogo više galaksije iz tog ranog svemira, znači, par stotine miliona godina star svemira, okej, koje izgledaju kao diskovi. Diskaste, kao naša galaksija je spiralna galaksija, ima kao taj disk, imaš uglavnom u ovom, ajde, lokalnom, ovom obližnjem svemiru su galaksije ili su spiralne, kao naša, taj disk, ono pljosnate, ili eliptične, znači kao neke loptice, one su crven kastije, starije, ne radje se tamo puno zvezde, imaju neke nepravilne, ne, čudan neki oblik, one obično su tu posljedice nekih interakcija, sudaralo se nešto, tu se raščerupalo, pa malo im ostaje neprirodna struktura. I šta smo mislili? Nismo još sigurni zašto, koji oblik, kako nastaje, ali pošto je rani svemir, ono, tek su se formirale ono od tih lokalnih nekih malih zgušnjenja, tu su formirale zvezde, pa galaksije, one su se grupisale u galaksije. Pošto je sve bilo mnogo tešnje, svemir je bio mnogo manji, smatralo se da je bilo puno sudara među tim prvim galaksijama. I kad se galaksije sudarale, onda se to, ono, ta njekov oblik, njihova struktura se poremeti. One, očekivali smo da vidimo mnogo više tih nepravilnih nekih flekica. Međutim, ispostavlja se da ima da vidimo čak 10 puta više tih diskastih galaksija nego što smo mislili. Što nismo očekivali uopšte. Znači, su ono mnogo uređenije sada. Šta nam to sugeriše onda? To ćemo tek da vidimo, ali govorimo nam nešto o tome kako su galaksije nastale, kako su se formirale, vidimo mnogo više strukture u njima. Vidimo isto mnogo više, recimo, šta je isto zanimljivo kod James Webba, je što može da meri hemijski sastav u tim galaksijama. Može da radi spektr, to mi zovemo u spektroskopiji. Da li to potencijalno znači da ono menja naše razumevanje kako nastaju i kako se formiraju galaksije? Da. Ili možda menja koliko je star svemir? To ne menja, to još uvijek nema indikacija. Da, da. Ali očigledno galaksije izgleda, sad ćemo da radimo na teorijama, brže nekako stvaraju te strukture, vidimo mnogo više, znaš, nisu, mislim smo, znaš, kao, to je, znaš, krene sve to kao nešto maltene savršeno homogeno, imaš mala zgušnjenja, grudvice, pa od njih prvo nastaju zvezde, pa se one grupišu malo nastaju galaksije od manjim ka većim i prosto ne očekuješ da tako rano imaš već ono strukture koja je dosta uređena, ono, disk, mislim,
sad imaš veće diskove, to su tada mali diskovi, ali ne očekuješ to da imaš. Drugo, ne očekuješ da imaš toliko puno metala tamo. A kad kažem metal, ok, u astronomiji nije isto metal kao u svakodnevnom životu. Nama je kisonik metal. Znači, nama je sve teže od helijuma metal. To da razjasnim. E, i zašto, zašto su metali bitni u astronomiji? Oni nam govore, oni nastaju u zvezdama. Znači, svemir je nastao u velikom prasku. Prvi sastojci, vodonik, helijum, litijum. Mm-hmm. Na tom sam ja radila, moj doktorat, na tom litijumu prvom. Ovo što imate u telefonima baterije litijumske, litijum je prvi, jedan od tih prvih elemenata u svemiru. Sve ostalo što imamo, ugljenik, mi smo ono ugljenično stvorenje, kiseonik koji dišamo, gvožđe, to smo pričali, znači sve to nastalo kasnije u zvezdama. I znači količina onda tih metala koje mi nalazimo u ranom svemiru nam govori kom brzinom u stvari se zvezde rađaju, umiru i prave te metale. Znači, zvezda se rodi, napravi metale, eksplodira, vrati to u okolinu i obogati okolinu, razumeš? Zapraši. Zapraši, da. I to je opet fantastična stvar sa James Webbom, što dobijemo spektre, dobijemo u stvari taj hemijski sastav tih udaljenih galaksija, što sa Hubble-om ranije nismo imali za toliko udaljene galaksije. To vidimo, kažem, iz tih spektara. To je kad uzmemo svetlost i seciramo je. Znači, uzmemo svetlost koja dolazi zajedno, pomešane sve boje, sve talasne dužine, i onda šta u spektru mi radimo? Mi onda razdvojimo sve to na talasne dužine, na boje suštinski, i onda gledamo, znači to se zove spektar, spektroskopija, i onda gledamo, aha, na ovoj talasnoj dužini, na ovoj boji, uslovno boji, pošto to je infracrvena, to nemamo te boje, sve ne vidimo, aha, vidimo koliko ovdje ima svetla, pa na ovoj talasnoj dužini pored ima manje svetla, pa ovdje ima više svetla, i to, tu vidimo, to su takozvane te spektralne linije, i one nastaju od hemijskih elemenata. Mm-hmm. I svaki hemijski element, bukvalno je to otisak, te spektralne linije su otisak prsta hemijskog elementa. Ti tačno znaš koji element je u pitanju. I tako ta spektroskopija u stvari najmoćniji alat koji imamo u astronomiji, tako i rođena astrofizika, razumijem toga, jer nam govori o čega se stvari sastoje, govori nam kakvi su uslovi tamo, temperature i tako to. I sad ono što uočavamo tim ranim galaksijama iz tog svemira, znači period svemira, kada je svemir bio par stotina miliona godina star, u tim galaksijama vidimo kiseonika, recimo, koji nam je metal, koji je nastao u zvezdama, koje su onda eksplodirale. Vidimo više kiseonika, recimo, nego što smo očekivali. Vidimo puno više, vidimo više tih metala. Koliko znači, više, znaš, od prilike? Ne znam, sad brojeve, nisam ispratila sve radove, ali nevjerovatno koliko, no, naočiti su bili, ono, znaš, u niskom startu kod James Webb šalje prve rezultate. Znači, sutradan, odmah naoči radovi, gomila radova i se izbacuje, nevjerovatno su svi, ono, čekali to. Tako da će biti tek otkrića, ali, kažete, već sad vidi da, okej, izgleda zvijezde mnogo brže rade svoj posao nego što smo mi mislili. Mnogo brže svoj posao. Znaš, odmah formiraju diskove, galaksije, prave više metala. Tako da morat ćemo da promenimo naše razumevanje kom brzinom se formiraju galaksije, kako se formiraju, naše razumevanje toga, koliko brzo se zvijezde rađaju i tako to. Nada još isto da, pošto stvarno kažem, gledamo te prve galaksije, ono isto čemu se nadamo, onako, nadamo se da ćemo to videti, da ćemo naći neku galaksiju gde otprilike nećemo ništa od elemenata videti, samo vodonik i helijum. I da neće biti metala, što će nam reći da gledamo u takozvane zvezde populacije 3, mi to je stručan naziv, mi to tako zovemo, ali to znači to su prva generacija zvezde ikada rođenih. Još nije ni jedna umrla, ni jedna eksplodirala i ostavila svoje metale koje je napravila, nije podelila sa drugima, već gledamo ono što je tek zvezde nastale od prvog ono nedirnutog gasa. To je ono nešto čemu se to je sveti grao. Sveti grao, bukvalno je to već dugo sveti grao što se tiče toga evolucije zvezda i galaksije što čekamo da nađemo. Znači, to je jedna tema o kojom će se James Webb baviti. Druga tema, još nešto je potpuno cool, ludački, bilo na toj prvoj slici koju se poslali. Što za gravitacijom s očima? Okay, znači šta ima? Znači, ta proslika te galaksije, to mogu svi da vide, znači proslika tog jata galaksije od 12. tog juna kad je objavljena, pogledajte sliku, znači svetliji delovi, sve što je onako ima one šiljke, to znači da je to blizu i da je dovoljno svetlo, zato vidimo te šiljke, to je ono efekat koji se dobija na očima zbog ogledala. Blede flekice crvene su verovatno te udaljene neke galaksije u pozadini. E, ali na slici se vide ovako neki naranđasti lukovi, kao linice naranđaste. Šta je to? To su stvari
razvučene slike galaksije u pozadini. Znači, šta se dešava? Koja ta slika, znači, svetlost neke galaksije udaljene prolazi, hoće dođe do tebe. Sad dolazi svetlost ravno do tebe, ti vidiš kao jednu tačkicu. Međutim, na putu između tebe i mene imao jedno veliko jato galaksija. On ima neku svoju masu. I ta masa, šta nam je Einstein rekao? Ta masa krivi prostor. Prostor ulegne oko te velike mase. Jata galaksije su masivne. Ona predstavlja tu masu. I sad neka udaljena galaksija, ona sija i prolazi njena svetlost na putu do tebe, prolazi pored tog masivnog jata galaksije gde je prostor ulubljen, da kažem, i ta svetlost se malo skreće s puta i deformiše. I deluje kao sočevo. Znači, to ti kao onim Luna Parkovima ona ogledala koja ti iskrive sliku. Znači, zbog tog gravitacijonog polja i zbog sve te materije, ta svetlost pozadinske galaksije iza tog jata bude iskrivljena i proizvodi te tako lukove, to zovemo ta gravitacijona sočeva. I desi se da jedna iste galaksija vidiš je kao ovaj luk i kao ovaj luk ovde. Znači, dve vidiš je bukvalno njen kao nije odraz. Toliko si izdeformisala svetlost da malo si dobio sličicu njenu tamo, malo vamo si je da, dobio. Da, fragmentisano. Da, da, da. I onda su prvi put to videli kad su poredili te spektre, što sam rekao, taj otisak prsta galaksije, da, da. To što ti kažeš šta ima tu. Na jednom tom luku i na drugom tom luku dobili su identične teline, identične spektra, što nam je prvi put potvrdilo 100%, znači ono da, da je to znači jedna ista galaksija koja je duplirana tu i nešto izdeformisa, to je isto recimo kupilo. A jedna još stvar koja je taj, među prvim slikama izašla, jedna od glavnih misija James Webba će biti da gleda atmosfere, hemijski sastav atmosfera udaljenih planeta oko nekih drugih sunaca, drugih zvezda.